Laš, sapuni, parfemi, kozmetika, napokon u Srbiji po drugi put. Nije ih bilo možda jedno 5-6 godina, meni se čini kao da je bilo večno. Napokon, evo sad ću da vam kažem šta sam ja kupio juče na otvaranju, šta je mislim da vi, koji možda niste iz Beograda ili nemate priliku često da idete u shopping centar Galerija, treba da probate pre nego što odete. I generalno šta treba da znate o Laš brendu. Pre nego što počnemo sa klipom, ja sam Viktor, dobrodošli na kanal Ode Viktor, gde pričamo uglavnom o parfemima, ali eto, znači danas ćemo pričati i o sapunu. Laš brend je izuzetno specijalna stvar, tako da ako hoćete da čujete više o ovim parfemima, sigurno ću pričati više u budućnosti, kliknite dugme subscribe i onda ćemo se gledati u nekom narednom klipu. Laš brend, šta je Laš? Laš je, kako ga ja doživljavam, kao parfemski manijak. Laš je brend kozmetički, koji sve što pravi, pravi tako da se dopada ljubiteljima parfema. Iz moje perspektive. Šta to znači? Parfemi, ultra postojani, ultra jaki, ultra unikatni. Sapuni, kad opereš ruke, to traje 2 sata, kao da si stavio parfem, neki slabiji. Kupka traje beskonačno. Kreme, ne znam, pomade i šta ti ja znam, ne koristim, ali kad sam probao, traje 12 sati, razumeš? Znači sve što pravi Laš brend, kao da je okrenuto kod ljubiteljima parfema, zato je meni to zanimljivo, zato sam izuzetno srećan da više ne moram u inostranstvu da kupujem ove stvari, nego mogu napokon u Beogradu kod mene. Tako da, sad ću da vam podelim moje iskustva kao parfemskog manijaka sa ovim parfemčićima koje sam kupio i sa ovim sapunom. Ali pre nego što pređemo na parfeme, što je generalno najjača stvar kod Laš brenda, ako mene pitate, hajde prvo da prođemo jednu osnovnu stvar što treba da znate, a to jeste da probate sapun koji je mene uveo u celu Laš priču, a to jeste Karma. Karma sapun jeste sapun koji, kada jednom probate, navučete se. To je kao droga. Ja, mislim, zaista jeste tako. Ja ovaj sapun kupujem godinama u inostranstvu. Kad god ide neko, brate, kupi mi 200 grama karme, razumeš? Ovo ti traje beskonačno. Znači, savršeni su sapuni. Ono što je specijalno kod ovog parfema, kod ovog sapuna, jeste to što je baziran na noti pačulija. Pa tako imaš izuzetno jak zemljani, slatki pačuli pomešan sa pomoranđom i sa jednom drvenom notom. Ova kombinacija, kao droga, znači, kogod da te osjeti, znači, opereš ruke sa ovim sapunom, ljudi te startuju kao, brate, koji si parfem stavio. Toliko je bruka. To je moja prva preporuka. Najjeftiniji su, mislim, od svega. Mislim da je 100 grama oko 600-700 dinara, što je, opet, za nekoga koga ne zanimaju mirise i parfemi, što toliko daješ za sapun, a onome ko obožava mirise, ko je strastveni ljubitelj parfema, ovo je, ono, kao fiks, znači ovo uzimaš na 2-3 meseca. Ok, ajmo sada da pređemo na glavnu stvar, a to jesu ovi parfemčići ovde. Dakle, šta od ovih parfema ja mogu vama da savjetujem, pritom ima ih dosta, ima ih izuzetno mnogo tamo. Mogu vam reći da se nalaze u 3 mililitraža za sve koji nisu otišli u radnju ili nisu bili na otvaranju, 100 mililitara, što sam ja sve hteo da kupim, ali imam prokletih, koliko? 200 parfema u kolekciji i mislim da 10 mililitara svakog parfema neću moći da potrošim do kraja života, što je u neku ruku tužno, u neku ruku i super, zavisi kako gledate, ali da, ne mogu prosto. Ima sam shvatio, čoveče, stani, nemoj da kupu, znači izdrži da ne kupiš bocu od 100 ml, ako god ti se dopalo, kupi manje bočice. I to je super stvar, znači 100 ml su okvirno između 7.000 i 10.000, u zavisnosti koliko su skupe komponente tog parfema. I s druge strane imate 30 ml, što je recimo oko 3-4 hiljade, što je super za onoga ko tek ulazi u tu priču, odnosno za onoga ko je parfemski manijak i koji ima na desetine parfema i ne može da ih potroši. Ovo je sasvim dovoljno jer su ultra jaki, ultra postojani i mislim da će mi ovo trajati do kraja života, a ono, eto kažem, znači svi su oko 3-4 hiljade. Bukvalno sam se opremio, ja bih rekao, za celu godinu sa jednom kupovinom. Pa hajde tako da krenemo, znači, ajde omiljeni ću ostaviti za kraj. Hajde krenemo prvo od najčudnijeg parfema, ubedljivo najčudniji parfem koji ćete ikada probati kod ovog brenda, po mom mišljenju, jeste
Breath of God, odnosno Božji zadah, ako bismo ga preveli na srpski. Ovo je striktno dimasti parfem. Znači, miriše kao, što bi neki rekli, pušnica. Ima dosta skupih parfema koji koštaju preko 200 evra, koji mirišu ovako. Tako da imate priliku da imate nešto što će vas na prvu loptu sigurno odbiti, 100%, znači mogu da potpišem, znači 90% ljudi će da budu u fazonu, šta je ovo, razumeš i tako dalje. Međutim, što budete više nosili ovakve parfeme, vidjet ćete koliko je to zapravo kada se pomeša sa vašom kožom i neko to osjeti u vazduhu, koliko je to zapravo seksi. Najčudniji parfem, upozorenje, sa 3 znaka uzvika, Breath of God, izuzetno dugo traje, izuzetno unikastan dimast parfem. Znači, neću vam sada govoriti sve note. Generalno, parfem koji miriše na roštilj, malte ne, ali ne u tom smislu, nego totalno dim, smog. To je Breath of God, odnosno Božji zadah. Idemo dalje. Ovaj parfem je meni jako, da kažem, lično bitan. To jeste parfem koji se zove Vanillary, evo kako izgleda, logično, baziran je na noti vanile i drveta sandalovine, koje je generalno slatkasto u strukturi. Izuzetno dugo traje i moram da vam kažem zašto mi je lično bitan, zato što kada sam bio u srednjoj školi, kada sam išao na ekskurziju u Rim, hteo sam da kupim neki parfem koji je afrodizijak, koji nema u Srbiji i naravno, eto, uletim u Laš i tada nije bilo u parfemu, tada su bili samo, kako bih rekao, kao stik, čvrsti parfem. Ja sam kupio Vanillary u tom čvrstom parfemu i sad kao, i treba da idem kod devojke iz drugog odeljenja u sobu, da prenoćim i tako dalje i tako dalje. Ovaj parfem je, eto, odradio svoj posao. Dakle, afrodizijak, Vanillary, znači skroz je onako vanila sladak, isto izuzetno dugo traje, znači za ljubitelje vanile i slatkih parfema. To je moja apsolutna preporuka. Sljedeći jeste logično. Moralo je to da se desi. Znači, iako kupujem Karma sapune bukvalno ceo život, sada sam uzeo Karma parfem, jer opet, znači, ovo je toliko specijalan miris, naravno baziran, kao što sam rekao, na noti pačulija, koja je mračno slatka nota. Znači, ovo je vedro slatko, ako možemo tako da kažemo. Karma je mračno, seksi slatko, aj tako da kažemo. Pomoranđa, pačuli, par drvenih nota. Ja se sećam kada sam prvi put ovo osetio na jednoj gospođi, ja sam kao bio u fazonu, šta je to? Kaže, pa to mi je kao Laš krema za telo. Rekao, krema ovoliko, znači cela soba je mirisala. I od tada samo Karma sapuni, ne koristim krema za telo, iskreno. Ali ovo, imate taj, znači, eto, miris koji imate u ovom sapunu, samo što možda ga nanesete na kožu i da traje beskonačno. Naneseš na duks, odnosno džemper, to je to. Pazi, ovo je jako, kako bih rekao, jako dobra stvar, čovječe. Za 3000 dinara možeš da imaš parfem koji je niš kvalitet, izuzetno dugo traje, a nisi mnogo novca dao. Za početak. Ili ako si manijak uzmeš 4 komada u startu. I poslednji i po mom ukusu najbolji parfem koji je toliko mene pogodio, miris sam, ta mirisna struktura, da sam ja skonto, čovječe, mislim da mi je ovo, ono što se kaže, parfem potpisa, odnosno parfem koji se savršeno slaže sa mojim temperamentom, sa onim što ja volim u parfemima. Pazi, malo je tužno, čovječe, parfem od 3-4 hiljade dinara, da mi se toliko složi sa mnom bolje nego ovi parfemi od 600 evra što imamo vamo. Malo je opet tužno, ali opet bolje ikad nego nikad. Parfem se zove Dirty, odnosno prljavo, jel? Da li parfem miriše prljavo? Ne, ja bih rekao da više miriše prljavo Breath of God, zato što je dimast, smogast, pepeljast. Ali Dirty miriše na, slušajte sad ovo je moj lični doživljaj, ali neverovatno. Znači, bakinaj sapuni, odnosno, ne bakinaj sapuni, bakino bilje koje ti spremi za čaj, tamo da se suši na tavanu,
to bilje. E sad, ako pojačavaš intenzitet tog bilja, u nekom trenutku to počinje da miriše seksi. Ja ne mogu to da opišem. Či, ko bi rekao da će babin čaj da miriše seksi? Toliko privlačno. Ja sam stavio juče ovaj parfem, 2 ljudi me pitalo, znači koje ne poznajem, koji parfem nosim. Mislim, dugo mi se to nije desilo, sa parfemom u ovom cenovnom rangu. Znači, miriše na neko zelenilo, ali sa jako unikatno zelenilo koje te proganja i ne možeš da prestaneš da misliš na to. Ima blago drvenaste note, ali uglavnom nešto zeleno, neke čajevi, neke trave, nešto. Kao droga. Kao droga. Moja topla preporuka za početak jeste da probate Dirty, Vanillary, zato što je izuzetno dopadljiv, onda tek Karma i tek na kraju, ako ste totalni parfemski ludaci, Breath of God. I to je bilo to otprilike što tiče ovog klipa, dakle kao što vidite, svi su izuzetno postojani, ja sam ih uzeo, uspeo sam da izdržim, da ih uzem u bočicama od 30 mililitara. Eto, šta da vam kažem, vi ih probajte, testirajte, napišite mi u komentarima šta vi mislite o njima. Moj apsolutni favorit jeste Dirty. Naravno, Karma i svi ostali su Bruka takođe. Tako da, eto, otprilike to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se dopalo. Obavezno ostavite like na ovom klipu. Napišite mi u komentarima koji je vaš omiljeni laš parfem kada ga budete probali. I najvažnije, za moje verne pratioce. Ja se izuzetno trudim da snimim top listu za jesenje parfeme. Fali mi jedan parfem. Uskoro će mi stići. Kada mi stigne, snimam i kompletiram listu. Neću da bude felerična, hoću da bude full lista. Tako da, eto, to je to, ljudi. Hvala vam što ste gledali klip, hvala vam što pratite moj rad, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ja sam Viktor. Ćao!